pogledam te nešto, ti si, ali ti to ne pamatiš. A ti? Tebi se vidi. Vidim, pratio si mi faci. Ja stvarno ne znam kako mi je bila faca i šta se desi. I kad sam ispred rekao da bude spot, neki ovo, ne ja solo, ja neću nikom spotu, samo ja. Ovo, sećaš to? I sad sam tog mišljena. Ne bi mi bilo u spotu da ja snimam. Drugo je to. Okej, okay, pesmu što ste imali. Ali ne prvo spot pa moja, nego prvo ne, ja nešto, pa ću onda mogu da budem u šest spotova, nije frka. Šest čijih? Tvojih. I ovo tvojih. Mm-hmm. Ne mogu odmah. Da glumim kloša na ulici. Kako su ovo pljačke? Na kurcu. Ne, Nade. Nena. Ovo, kakve ti pacijenta okupljaš, druže. Da, ja sam lekar za... idiot. Kod mene ti ono... Ja nam treba ovo ili šta da radim sa me? Znaš, kod mene ti ono... Božem što kažu... Ja kažem, volim te. Spava. Spava ću. Znaš ono je napis, ti je voliš, ja je jebam. Znam. Ja volim, oni jebam. Jo, ja ću da dremnem mrdu. Bar 5 minuta. Dođi malo. Mhm. Dođi malo. Hoću.